Dobro večer, gospodine Ivanoviću, naravno čestitke na zasluženoj, moglo bi se reći, očekivanoj pobedi Crvene zvezde, ali verovatno će se složiti da nije bilo baš tako lako, mada je zvezda vodila od prve do poslednjih minuta. Čujem vaše utiske sa meča. Pa težak meč, mislim da smo igrali protiv jedne izuzetno dobre ekipe, čestitam borcu, jer zaista igrali da tipično igrali modernu košarku, brzo, veoma teško zabraniti, ali imali smo prednost čitavu utakmicu, to smo održavali, tako mislim da smo zaslužili. Nadešno. To je to, hvala vam puno. Hvala. Pa ste samo kada? E, usamite, gospodin Vuniću, zašto ste? Delegati ostane. Delegati. Svako dobro, srećan. Bila baterija, koristio sam je dole za šedove koji sad nema šanse da izdrži. Svaka čast. I pošteno. Dobro večer, gospodine Mijatoviću. Još jednom, borac jeste izgubio od Crvene zvezde, reklo bi se možda i očekivan, ali zaista svaka čast čestitke vašim igračima za herojsku borbu koju su prikazali protiv favorizovanog protivnika. Čujem vaše utiske sa meča. Hvala vam puno, sigurno da vam to mnogo znači. Ja sam na početku se rekao da želimo da ovde dočekamo Crvenu zvezdu pri našim navijačima na pravi način, da budemo pravi konkurentan tim i verujte mi, ja nema problem sa pobedom ili porazom. Kada mi ekipa pobedi kvalitetom, sigurno uvek će da pružim ruku i to je bilo večeras. Crvena zvezda je pobedila u utakmici stvarno na kvalitet, presudio je skok, 14 skokova više korist Crvene zvezde, 17 poena iz drugog napada, što nismo uspeli da praktično eliminišemo Crvenoj zvezdi, da bi naša igra došla do izražaja, jako smo u tranziciju kontranapada imali 21 poen prema 9 poena Crvene zvezde, gde smo hteli da namete na takav stil igre, ali svaki čas smo i momcima koji nisu odustali 40 minuta, ostali smo utakmici do kraja i to nam je bitno za naredne utakmice, jer gradimo takvu igru, gradimo takav mentalitet, da ne odustajemo, da se borimo i ova utakmica nam je bila i priprema, da će vam za sledeće utakmice. I kažem, sigurno, Zvezda je pogodila mnogo teške šuteve, bitne šuteve kada smo imali priključak, to je kvalitet i rekao sam momci, nema problem da nas pobede na kvalitet, ali da oduzmemo ove osnovne stvari i da pružimo otpor i da se suprotstavimo u pravim ovaj segmentima igre. Tako da još jedno čestitke Zvezdi, mi se okrećemo na ovu utakmicu koja je mnogo bitna za nas. Protiv Splita u Splitu, nema mnogo vremena za pripremu, treba nam da se oporavimo, tako se već u petak, tako da se obećamo već to je utakmice. Kako su očekivanja za duel pred Splitom? Sigurno Split je dosta teška situacija, 0-3, izgubili su već prve dve utakmice kod kuće, sigurno da je utakmica njima biti ili ne biti, za nas isto takođe biti, očekujem tešku utakmicu. Split ima kvalitet, nije startovao na pravi način, tako da očekujem da sigurno tešku utakmicu na punim gripama, tako da moramo se pripremiti. To je to, hvala. Hvala.